Ništa, ajde, reci nešto sada. Reci nešto sada. Gledam odvratno i nemoj da staviš to online. Nije online, to je za našu malu editaciju. Kupila si nove pantalonice, mnogo su slatke. Ništa, ovo su naši laptopovi, tek smo ih dobili, pa smo sada zajedno zainteresovani šta možemo novo da naučimo o njima. Ovo je naš stari kompjuter, deli čisto, odslužio je svakomu čast, resto naše kuće, drage, i Jelka, Kaha, i njen najbolji projekat do sada. Crvena slika. Toliko za sad. Šta da promenim? Pa ono F. Dobro, sad nema veze sada, važno da se snima za ludi film. Šta radi Bani Banić? Bani Banović me voli. Ovako me voli. Džen dobro. Džen dobri. Pusti, pusti. Čuća moja mala. Pa tako legniš i spljaštiš. Šta ima mala srećkica? Daj mi sad, daj mi sad. Šta ima? Kaži ćao. Hello, hello, odali me. Nemoj da ovako skrećeš, nego sve ovako. Pa kad sam bez dovančići, jao, koliki ušice ima. A pokaži stomak. A kuku, ruku, it's my kuku. Dobro, dosta je bilo. Radi, drži se. Tu ide Family Gajčić. A Bani Bani šta radi? A Čikica? A šta je to? A šta je to malo? Šta se to tamo dešava? A? Šta se to tamo dešava? Kako si doći? Poljubi malo ručicu. A? Džudinka! Hoćemo da napravimo malog... Onda spustimo malo te uškice. Jao, što si sladunka neka mala? Ljudinka! Hello, hello. Hello, this is my rabbit. Georgina. Kvariš liku, Saša. Oh, Barbie.